Marko, obično se kaže da se u pripremnom periodu rezultati u drugom planu obično važe da bi se stvarala atmosfera, međutim, ti danas nisi mogao da probaš onako ekipu kako bi trebalo, s obzirom da je Matović se povredio, da Dušan Filipović i Borko Đorđević nisu mogli da igraju, ovo nije opravdanje, da je Đonlić izašao sa pet penala veoma rano, što je na neki način uticalo da nisi mogao da složiš kockice za danas onako kako ste. Tako, znači imali smo dosta problema, to sigurno nije nikakav alibi, znači nama je bio problem danas u energiji, kako u odbrani, tako u napadu, dosta loših napada smo birali, prolazili smo jedni pored drugih, nismo napravili ni jednu dobru blokadu, ni jednu dobru stranu pomoć u odbrani, dosta grešaka je bilo odnosno na one zadnje dve utakmice, što smo ove prve dve, znači to je velika, velika razlika u energiji pre svega koja je bila, znači mi ćemo da napravimo analizu, kao što ste rekli, ovo je pripremna utakmica, ali zabrinjava ovo, već zabrinjava ovaj pristup i ova energija u odbrani, kako u odbrani, tako i u napadu. Ne mogu da kažem ni jedan element da je bio dobar danas, ali da. Kažem, znači malo su nas omele ove povrede, da kažem, ključnih igrača, ali dobro, znači, moramo dobro, da mi gledamo dalje. Treća utakmica, vama sad potrebna utakmica, uigravanje tima, ovaj novi tim, dok se sve na neki način sklopi i uradi onako kako treba. Nije alibi, ali je realno tako. Znači, realno je tako, znači, da su nam dva igrača koja nam izuzetno potrebna, Matović i Filipović, koji su nam izuzetno potrebni, pa i Borko Đorđević, koji je dobro igrao protiv Aleksinca prošle utakmice, kad smo igrali, falili, ali, kažem, nije alibi za odbranu, mogli smo da izdržimo još neki minut više, pa onda sve ovo da se desi za energiju, znači, malo smo pali, ali dobro, znači, idemo dalje, da sutra da treniramo i da popravimo i ove sve greške što su bile. Već u subotu imate još jednog, i to veoma jakog rivala. Tako, znači, još jedan rival je u subotu, znači, od 15 časova Levski da nam dolazi ovde gde je bugarski prvoligaš, sigurno je dobar rival, mi smo birali, da kažem, jake protivnike, namerno, planski, zato što nas to očekuje u ligi i nadam se da ćemo iz tih jakih provera dobro otići u prvo kolo i da bude sve kako treba na prvom kolu. Ima još vremena. I.